Dobro je, tu se bar može disat. Ajde, daj sirin tu. Voda. Voda. Tu ima. Ne znam jel si čuo dok smo bježali, ali vani su sirene, što znači da su došli vatrogasci i sad će nas izvući i sve će biti okej. Dobro, samo se nemoj brinuti, molim te. Vatrogasci će ih izvesti van.